Udruženje radio stanica RAB Srbija najveće je udruženje radio emitera na prostoru Balkana i trenutno broji 119 članica. Udruženje je osnovano 2010. godine sa ciljem da se unapredi položaj radio emitera. Još tada se shvatilo da samo udruženi možemo imati snagu kako na tržištu, tako i pred regulatornim telima. Svi su strahovali da će pojavom novih multimedijalnih sadržaja radio nestati, međutim to se nije dogodilo. Radio je zadržao svoje mesto na medijskom nebu i trenutno je veoma uticajan medij. Kako bi se još više ojačala pozicija RAB Srbija, potpisan je koalicioni sporazum sa udruženjem televizijskih emitera Nova mreža Srbije. Svečano potpisivanje sporazuma upriličeno je na 12. tradicionalnim susretima radioemitera u Vrnjačkoj Banji. Pitanje koje se nameće je šta se dobija ovim sporazumom. Ovim koalicijanim partnerstvom mi dobijemo mnogo. Dobijemo praktično jednu sad široku lepezu mesta gde možemo da utičemo i da zajedno mnogim, vidjet ćete, dobrim predlozima popravimo neke stvari koje se daju popraviti, ali i smisliti neke mnogo nove i lepe ideje koje ćemo da gledamo da sprovedemo delo najbolje, jer radio i televizija moraju da idu zajedno, zato i RAB Srbija u ovom trenutku ima velikog brata koga mnogo voli. Nova mreža Srbije ima 22 člana i prema poslednjim istraživanjima po gledanosti zauzima 7. mesto, odmah posle nacionalnih emitera. U ovom trenutku zajednički program emituje 12 televizija i svojim signalom pokriva oko 4,5 miliona stanovnika. Udruživanjem sa RAB-om pre svega stvaramo ambijent i uslove da zaštitimo medijski biznis. Ovo moramo posmatrati kao medijski biznis i kao priliku da sačuvamo i radna mesta i medijski pluralizam u Srbiji. Dakle, ovde je suština u razmeni kvalitetnih i pametnih ideja, kvalitetnih i pametnih ljudi koji znaju kako treba voditi radio stanice i kako treba voditi televizijske stanice. Godinama se postavljalo pitanje koje je udruženje emitera najveće i ko ima status reprezentativnog udruženja. Ovim sporazumom ova koalicija je potvrdila da je najveća u Srbiji. Dakle, mi smo pokazali da smo reprezentativni sada u skupštinskoj proceduri za izbor člana Saveta REM-a. Veoma nam je drago zbog toga što smo konačno, posle toliko vremena, pokazali da smo zaista reprezentativni, da smo mi ti koji možemo da predstavljamo sve one koji su praktično vlasnici radio stanice i da možemo da se borimo za njihove interese. Da li je ovo velika šansa za emitere da mogu konkurisati i kod evropskih donatora za velike projekte, svakako će pokazati vreme. Ovo je prilika da se dobrom saradnjom proizvodi kvalitetniji i radijski i televizijski program. Kad tad kvalitet mora da ispliva na površinu. Na nesreću i dalje u našem poslu brojevi govore, a niko ne pominje ko su, ono što reče mala prvi Maja, ko su ti ljudi. Neki put vas možda bude 250 u udruženju. I šta? Od tih 250 imate 2, 3, 5 ili kvalitetnih. Koliko će se promeniti medijska scena Srbije u narednom periodu pokazat će vreme, ali svakako ideja je podržana i od regulatornog tela za elektronske medije. Pa ja mislim da će se pokazati, da će vreme pokazati da je ovo istorijski datum. I ja ne pamtim da se toliko privrednih subjekata ili kako god hoćete, da se toliko ljudi u jednom danu udružilo u jednoj korisnoj i pametnoj ideji. Uslovi za poslovanje na tržištu su vrlo teški i neminovno je da mora doći do udruživanja i ukrupnjavanja medija. U ovom trenutku da bi preživeli, a kasnije to može biti velika razvojna šansa. Bilo je do sada raznih udruženja i povezivali su ih različiti motivi, ali ovo je prvo ozbiljno udruženje koje ima jasne strategije i ciljeve. Sada kada imate grupaciju od 120 radiostanica i 15-20 televizija, to je negde, ajde da malo uvećamo, to je negde blizu 150 elektronskih medija u Srbiji. Ja ne znam za sličan primer ni u okruženju, a boga mi ni u većim zemljama da je došlo do tako velikog povezivanja. Ja im želim puno sreće i mislim da je ovo kako na korist emitera koji su se udružili, tako i na korist građana Srbije i to je najznačajnije. Ovo je primer koji može da posluži svima bez obzira kojom se delatnošću bave, da samo udruživanjem i saradnjom mogu biti jači i prevazići probleme koje sa sobom nosi tržišno poslovanje.